Kada pomenemo ime Milutin Milanković, mnogi kažu to je čovek koji je reformisao kalendar. Međutim, nije Milutin Milanković samo to. Da li je moguće? Skini to. Izvinjam se, ajde ponovo ćemo, ponovo ćemo. Skini Rade to, lebati. Može? Može. Kada kažemo Milutin Milanković, mnogi kažu kalendar, reformisao kalendar. Međutim, on je bio i astronom, klimatolog, geofizičar, građevinski inženjer, doktor tehničkih nauka, vanredni profesor primijenjene matematike, redovni profesor nebeske mehanike, dekan filozofskog fakulteta, bavio se raketnim inženjerstvom itd. itd. Znači, nije samo kalendar. A tako. E, Rade, hvala ti za ovo. Ne je moguće. C-Kafa vam predstavlja serijal za sva vremena. Moje ime je Milan Popović, ovo je Jovan Kocmanović, istoričar koji vozi ovaj prelepi brod ovde Dunavom pored Golubca. Nas dvojica smo akteri serijala za sva vremena, gde pričamo o svim ljudima sa ovog podneblja koji su ljudi za sva vremena. Imamo jednu čarobnu kutiju u koju je on ubacio svoje argumente, ja sam ubacio svoje argumente. Pa publika u komentarima neko odluči ko je u pravu, molim lepo. Zašto bi neko trebalo da bude čovjek za sva vremena? Danas govorimo o Milutinu Milankoviću. Klimatske promjene, Milutin Milanković. Pa ljudi, bez Milutina Milankovića, ko bi znao za klimatske promjene, ko bi znao za ledeno doba, ko bi mogao da predvidi kada će se klimatske promjene dogoditi, kada je ledeno doba počelo, a kada se završilo. Kad se cipa antifriz i tako dalje. Da. Znači, u suštini, ne znamo mi ni da li će drugi deo plate 15. I ne znaju ovi meteorolozi da kažu ni kako će vreme da bude za 3-4 dana. Mislim, to je realna situacija. Ali Srbi imaju Milutina Milankovića koji je znao da gleda milenijuma tamo i milenijumima ovamo. Tako je, Milane, Milane. A šta je sa kalendarom? E, kalendar. Ovo pustite deci. Ako ne shvate o čemu se radi, bar će im biti smešno. Sad ćemo da probamo da objasnimo. Evo, ja sam napisao svoju prvu cedulju. Molim lepo. Šta je to u stvari veliki Milutin Milanković uradio? On je u stvari izmislio jedan kalendar, reformisao ga u stvari i postavio, da kažem, njegove nove temelje. Kaže ovako, šta se u stvari desilo? Između julijanskog i gregorijanskog kalendara bilo je neslaganja. Znači, na 400 godina ima poneki se ne uklapa. Znači, svaka prestupna godina. I šta se desilo? 1700. Razlika između julijanskog i gregorijanskog bila je 11 dana. Pa 1800. oko 12 dana. Pa 1900. oko 13 dana. Pa pretpostavljate kada je bilo 14 dana. 400 drama ima kamen. 100 drama na 7 dana. Moja cedulja, čarobne kutije, kaže ovako. Pazi, možda nisu svi zadovoljni prvim delom objašnjenja, ali pišite u komentarima, stiće vam na poštu. Ovi možda tek nećete biti zadovoljni, zato što gregorijanski kalendar, to je ovaj papin kalendar, on na 3300 godina zaostaje jedan dan. A naš Milutin Milanković napravio je kalendar koji, pazite sad, na 28.800 godina ne kasni. Kalendar se zove naš, reformisan, julijanski, Milutinovre kalendar. Pa to da. Znači, suština tog, te priče je, Srbi su opet pobedili. Litra sačinjava 7 dana. Iz ove čarobne kutije ja sam izvukao još jednu sada stvar koja bi trebalo da bude treći deo objašnjenja zašto je Milutin Milanković u čitavom svetu upamćen kao neko ko je uradio jednu reformu kalendara koja nepogrešivo funkcioniše i radi. Znači, kaže, reformisani julijanski kalendar, taj Milutina Milankovića, kaže, prihvatili su Carigradska, Aleksandrijska patrijaršija, Grčka arhijepiskopija, Kiparska arhijepiskopija, Rumunska pravoslavna crkva, Bugarska pravoslavna crkva, samo nisu, šta mislite, ko? Srpska i Gruzijska, a Ruska je prihvatila, pa tek posle kad su pustili patrijarha iz zatvora, oni su isto opovrgli. Znači, Rusi, Srbi i Gruzici Badnje veče slave sada po nekom drugom kalendaru u odnosu na sve ove druge, a Srbin je u stvari za ove druge završio taj kalendar. To znači da... Smo mi nešto pogrešili? Nismo uopšte. Kao Srbi? Mi kao Srbi ne bi trebali smo pogrešili. Možda malo nešto, ali
Bog će nam oprostiti. Glavna suština je da do 2800. Gregorijanski reformisali Julijanski. A trebalo bi da se podudara. Pa da, samo jedan dan. Jedan dan, dobro. Znači, suština ove priče, Srbi su opet pobedili. Jedna drama ti ima 24 sata. Imaš 100 drama na litru 7 dana. Kako ne možeš da razumeš? Ne može svako da doktorira, ja sam napisao Milutin Milanković je prvi Srbin doktor tehničkih nauka, doktorirao je u Beču. Evo, dovoljno, ubacujem. Kraj priče, znači gledali ste još jednu epizodu za sva vremena, koliko god ona bila nemušta i koliko god ona bila komplikovana od srca. Kalendar nije jednostavan. Nije jednostavan kalendar, evo gledajte vi, pogledajte crkveni, pa ima onaj po automehaničarskim radnjama, pa ima ovaj, pa ima onaj, pa ima onaj na telefonu, pa ima što pogrešno pokazuje. Svuda su. Svi svuda su kalendari oko nas, znači teška je priča. Znači mi smo se maksimalno potrudili. Zapratite ovaj kanal C-Kafe, gledajte naše nove epizode i ovo je serijal za sva vremena. Nadamo se da će tu biti za veka. Pišite nam u komentarima i na YouTube-u, ali i na stranici C-Kafe na Facebooku za koga smatrate da bi trebalo da bude čovek ili žena za sva vremena.